Približavaše se pak praznik beskvasnih hlebova, zvani Pasha. Tada se skupiše prvosveštenici i književnici i starešine naroda u dvor prvosveštenika po imenu Kajafa. I savjetovaše se kako bi Isusa na prevaru uhvatili i ubili. I govorahu, ali ne o prazniku da se ne bi narod pobunio. A Satana uđe u Judu zvanog Iskariotski, koji beše iz broja 12. Tada otide prvosveštenicima i reče, šta ćete mi dati i ja ću vam ga izdati. A oni mu položiše 30 srebrnika. I od tada tražaše zgodno vreme da ga izda. I on obeća da im ga preda bez prisustva naroda. A kad bi uveče sede za trpezu sa 12 učenika, i dok jeđahu reče im, zaista vam kažem, jedan od vas izdaće me. Sin čovečiji dakle ide kao što je pisano za njega. Ali teško onome čoveku koji izda sina čovečijeg. Bolje bi mu bilo da se nije rodio taj čovek. Srebroljublje ti si Gospoda Hrista izdalo. Čezneš li za bogatstvom? Tinja li u tebi žudnja za novcem? Znaj da se u tebi začinje Juda. Brate i prijatelju, zapamti na sav život. Srebroljublje je raspelo Hrista, ubilo Boga. Srebroljublje je od učenika Hristovog napravilo neprijatelja Hristovog, ubicu Hristovog. Srebroljublje ima to prokleto svojstvo da čoveka čini ne samo Hristo ubicom, već i samoubicom. Ono najpre ubija Boga u duši čovekovoj, a ubivši Boga u čoveku, ono zatim ubija i samoga čoveka.